radi se trenutno sanacija klizišta na putu Temska Topli do, treći zid potporni u pitanju, taj treći zid se radi, on je dakle prvi započet da se radi, jako je treći u nizu, on je najduži, najsloženiji, tako da ti poslovi za sada teku solidno, 500 segmenta tog zida, trenutno se radi na tom četvrtom segmentu, očekujemo da poslovi na tom trećem zidu budu završeni, da se kasnije krene na ova prva dva i za sada kažem ti rokovi, odnosno ti poslovi teku na zdoravići način, očekujemo da u predviđenom roku i oni budu završeni. Šta kaže nadzor kad su u pitanju radovi prema toplom domu? U kom sve okej? Okay. Sve... Težak je posao zbog jeste, toga. Jeste, za sada je sve korektno, kažem, trenutno se betonira taj treći zid, očekujemo da se tako nastavi, jeste konfiguracija terena problematična, jeste pristup do lokacije problematičan, ali, kažem, za sada su, uprkos svim tim obitnim problemima, zahvaljujući između ostalog i lepom vremenu, očekujemo da ti radovi se nastave da teku.